Nakon što je Zvezdan Slavnić prevario dugogodišnju bivšu devojku Anu Ćurčić sa zadrugarkom Anđelom Đuričić, počeo da isplivava prljav veš u spoljnom svetu. Sinu slavnog sportiste Moke Slavnića nije prvi put da ima drugu. Zvezdan Slavnić navodno je ranije varao Anu Ćurčić u spoljnom svetu sa radnicom kladionice. Zvezdan kaže kako nikad nije prevario Anu, ali to je priča za publiku realitija. Ranije se neko vreme viđao sa radnicom jedne kladionice, gdje je kockao svaki dan. Jednog dana se zadužio 700.000 na aparatima i nikad se više nije vratio, niti se njoj javio. Ana i on su kasnije zajedno odlazili u kladionicu i bili su jako neprijatni prema radnicima. Jednom prilikom je ona želela da odigra tiket, ali da operater sam nađe sve šifre mečeva, što je dečko odbio i ona je počela da histeriše. Požalila se Zvezdani i on je dečko pljunuo. Ana je nedavno postala takmičar reality show programa Zadruga. Ona je u reality odlučila da uđe nakon što je suprug javno prevario sa mlađom učesnicom realitija, Anđelom Đuričić. Mi smo se upoznali u prvom razredu srednje škole kad je došao u odeljenje. Seo je pored mene i bila sam slatka. Onda mi je napisao, mi je na ruci Zvezdan, ja sam to izbrisala, bilo mi je slatko. Kad smo krenuli da se muvamo, onda smo bili na večeri i on mi je ponovo na ruci napisao Zvezdan. Tad smo imali 30 godina, ispričala je Ana nedavno.